Dobro jutro, radni narode Crne Gore. Sada je po našem vremenu 7 sati, a po vašem 12. Evo, u nekom smo malom stanu. Nemam šta mnogo da pričam, novi stan, sve novo, ludilo, ovo ono. Samo jednu stvar sam teo da pokažem. Recimo kako može da ima problema u stanu. Ova soba je toliko mala, ima ovaj krevet ogroman i ormar, i ovaj krevet kad se prostre dole, on stoji tamo, stoji do ovde, znači do vrata. Ti imaš samo ovih metar da radiš, ne možeš da dopreš do zidova, ne možeš ništa. I onda mora iz 2 puta, znači moram da završim plafone sve, ova 2 zida, ono tamo parče ispod prozora, i kad to završim, onda skidam najlone, sve premeštam, ponovo stavljam najlone u ovaj tamo ćošak, i onda radim ova 2 zida. Što vam to pričam? Zato što je to naknadni trošak, naknadni dolazak i tako dalje i tako dalje. Nastavljamo da radimo sa Vitex Vistom. Samo se pitamo kad će početi da me finansiraju, pošto ih reklamiram već duže vreme. Juče sam uzeo ovaj glet njihov da probam, pa o tom potom. Svako dobro, lep dan, pozdravlja vas Mrki Mol.